Pojď sem, taj. Pojďme sem. Pusti ga. Sedi. Jara, sedi. Ebi, sedi. Sedi, taj. Taj, sedi. Sedi. Sebo, sedi, taj. Sedi, taj. Taj, sedi. Sedi. Koja? Sedi. Mir! Počakajte. Mir! Sedi. Mir! Ne! Sedi, taj. Ne! Sedi. Sedi. Sedi, čakaj. Sedi. Sedi. A ga kaj drugače ne radi? Ma ja, sedi, normalno. Sedi. Za slikanje. Ti. Daj. Sed. Mebi, na fejs. Ne. Pa taj stvar. Čak, neću se malo, ne se krši malo. Se bo še takole, veš. Se bom naredil posnetek, drugače pa ni šanse, veš. Fotografija vsaka je takole. Nekaj, evo, sad imamo snimak ovdje, super. Mogoče čist na koncu, da jih dobimo takole, da mislim. Svi se bomo malo zmatrali. To. Fok se malo zmatrali v ljubu. Ja. Daj. Ja mislim da nisi hteo ni da sediš. Znaš šta bi nam sad Simončić rekao? Rekao sam vam da vas nikad neće slušati. Ne, sad će se malo... Daj! Peća. Će se umore. Ej. Daj. Tako da. Aha, pa ćeš da vidiš šta ćeš ti. Zdaj. Pobići će sve devojčica tebe, stvarno. Pej. Pa kar par men. Drugače nije ga leta kar zmišljeno. Ne. Viš sad se pravi malo lud dok ona ne popuste s koncentracijom.